Dobro došli. Novo radno mesto, taksi štand. Sad smo ja i Hamuš na taksiju radimo. On nabavlja ovaj benzin, a ja vozim. I ovo je naše novo vozilo 128 PZ Čehoslovački. Može, i 180 može da razvije. Prima 5 plus 1, to sam ja jedan što vozi 5 unutra. I ona ima 100 kubika, 1000 konja. Sad su manga ima, sad čuda, sad... Jasmine, di nam je Hakala? Hakala! Ostavi ga jeboti mater svoju! Jes dosadni čovjek, brate, ja nisam... E, došla televizija opet da nas snima. Dobar dan. Ne snimaju ratovanje više, došli plave kacige ove. Nije kacige, Jasmine, šlemovi. Šlem, plavi šlemovi. Šlemovi. Nema više da ratuje se, gotovo. I kako nema ratu? Pa tek su došli ti vojska, šlemovi da se tuku. Pa nije, oni su, nisu oni vojska, oni su ko, evo znaju ko oni uložci, u ko tampon zona. Oni će da se tuku, čim su oni došli. Pa nemoj da... Oproste, jel može jedna kraća, majstre? Gdje? To se stara Zurovac. Jao, žao mi je, ne može, nema benzina. Što ba, pokurat ću ja, nema problem. Nemoj ti ništa mi pokurat, nema benzina, nema, jednostavno, ne može da se... Daj, majke, ne, ja žurim se. Žao mi je, nemojte da se raspravljamo, pitajte kolege, ja ne mogu. Što onda sediš tu, majke? Što vas briga što sedim? Sedim, pričam, sad ga briga. A kako nemaš benzin? Nema dovoljno, znaš, ovoj... Nasuli smo, jesmo li prije 10 minuta zimali. Jesmo, jesmo, ali nema dovoljno, znaš, nije... I kada se, može li jedna do navratnik? Gde? Navratnik. Jao, žao, hitno mi je, molim. Žao mi je, ne može, stvarno. Ma to ti je 300 metara, što? Ne može, žao mi je, uzbrdo, ne može rezervoar mi... Ma daj, recimo ti, vam. Ne može, nemojte da se ubeđujemo, ne može, ne može. Ne može, jer kad je uzbrno, znaš, slije mi se u rezervuaru zada, ne može da curi. Pa mogo si navratnik, čas mi ne mogo. Ne može, nemoj da se petla što je biznis, to se ja razumijem, evo ljudi znaju. Dobar dan, da... majstri, može da breke. Odvodi vamo, molim te, malo. Može, uđi unutra. Kako Jasmine zove? Idem ja njega da vozim, znaš. Pa što nisi, on je odvezu. Znaš šta, ovo je mi poznat od nekud, jebo master svoju. Ajde, idem ja. Zdravo. Otkud mu je poznat ovaj? Hajde televizija, skloni se. Hajde, jesi neki dosadni čovjek, hajde. Skloni se.